Evo, ja danas imam puno razloga da budem srećen. Dočekali smo i taj dan zvanično proglasimo i završetak ovog za Dom zdravlja vrlo značajnog projekta u okviru koga je Dom zdravlja podigao nivo svojih kapaciteta za zbrinjavanje ne samo migranata, kako je i u samom nazivu ovog projekta, nego i lokalnog stanovništva. U okviru ovog projekta, koji vidite cifre, ja ne bih o tim brojkama govorio ovog puta, ali ono što je za Dom zdravlja jako bitno, što je veliki benefit, to je da smo u okviru ovog projekta zajedno sa našim prijateljima iz Nemačke uspeli da realizujemo kompletnu rekonstrukciju ovog najvećeg objekta Doma zdravlja Pirot, to je ova ambulanta Pazar u službi za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, pri čemu je kompletno rekonstruisan prostor ove ambulante, što se da i videti. Nabavljena je u okviru ovog projekta takođe određena količina potrebne medicinske opreme za potrebe Doma zdravlja. Ta oprema je jako vredna i u svakom slučaju ne treba mnogo govoriti koliko i sama medicinska oprema doprinosi povećanju kvaliteta u pružanju zdravstvene zaštite našim pacijentima. Ono što ste na samom ulazu u ovu ambulantu mogli da primetite, to je ambulantno vozilo koje je donirano u okviru ovog projekta službi hitne medicinske pomoći. Vozilo koje naša hitna medicinska pomoć do sada nije imala ovako kako je ovo vozilo zamišljeno, a to je nešto što je u okviru nekih drugačijih standarda koji vladaju u Evropi. Vozilo je kompletno opremljeno medicinskom opremom kojom mogu da se pružaju i da se rade određene intervencije tokom transporta pacijenta ili do Pirotske bolnice ili do ustanova višeg ranga kao što je Klinički centar Niš ili Beograd. Ja ovom prilikom, svakako kao domaćin, želim da se i u ime zaposlenih u Domu zdravlja Pirotu i u svoje lično ime zahvalim Vladi Savezne Republike Nemačke, ispred koje je humanitarna organizacija HELP i realizovala ovu donaciju Vlade Nemačke. Želim, pored dobrodošlice koju upućujem gostima iz HELP-a, pre svega koordinatoru za Srbiju i Crnu Goru, gospodinu Klausu, uz dobrodošlicu i veliku zahvalnost moju lično i radnika Doma zdravlja, ali svakako i pacijenata u čiju korist će sve ovo i biti. Želim da se zahvalim i ostalim saradnicima koji su svojim aktivnim učešćem doveli ovaj kompleksni projekat do kraja. Pozdravljam koordinatore iz Niške kancelarije HELP-a. Svakako, nemojte mi zameriti da ne zaboravim da pozdravim i da se zahvalim za i direktno angažovanje gospođi Suzani, koordinatoru i kako ono beše, vi ste nadzorni organ na neki način bili ispred kancelarije HELP-a. Tu su i naši saradnici iz Doma zdravlja sa kojima je kancelarija uspešno sarađivala i dogovarala se oko svih onih sitnih detalja koji su morali u hodu da budu rešeni. Još jednom, puno hvala za sve ono što ste uradili. Nadam se da će biti prostora da se u nekom budućem vremenu neki novi projekti između Doma zdravlja i HELP-a budu realizovani.